klub Car Brothers organizuje humanitarni skup na kojem će se sakupljati sredstva za 21-godišnjeg Arsena Tanackovca iz Kikinde. Taj mladić više od godinu dana bori se protiv teškog hendikepa, pa je svaka pomoć dobrodošla. Priča o Arsenu i akciji koja će biti organizovana kako bi se pomoglo donosi nam naša dopisnica sa Severa Banata, Lidija Vučković. Lidija, recimo, gde će biti organizovan humanitarni susret i kada? Milenko, humanitarni susret biće organizovan baš na mestu na kom se sada nalazimo, na bivšoj stočnoj pijaci na obodu Kikinde. Susret je planiran za 31. oktobar, a kako će on izgledati, reći će nam Srđan Pomarišec, predsednik kluba Car Brothers. Srđane, 31. oktobar, mesto na kom se nalazimo, kako je planirano da izgleda susret koji vi organizujete? Dobar dan. Pa susret je planiran, bit će kutija za pečićena, znači bit će na Bini. Imamo DJ-a, Vanja Konstantinov je tu. Bit će i neko takmičenje u poligonu, pošto promovišemo i bezbednu vožnju, pa eto, bit će i toga. Pa ništa, traje od 13 časova do 19 časova. Doće kluba i širom Srbije, Subotica, Novi Sad, Zrenjanin, Pančevo nam dolazi. Jedno druženje, da kažem, humanog karaktera, znači uz druženje, eto, da uredimo neku korisnu stvar za Arsena. E sada da kažemo našim gledalcima, ko je to Arsen i zbog čega je njemu potrebna naša pomoć? Pa Arsen Tanacko je dečko iz Kikinde, imao je saobraćajnu nesreću koja je povredio kičmenu moždinu i trenutno, znači, izgubio je dole osjećaj nogu. Trenutno ide na terapiju u Novom Sadu, nekakav robot koji mu pomaže da hoda, čuči, ali za svaku terapiju mu potrebno oko 120 evra. Nama je cilj da mu skupimo makar za koju terapiju, eto, da mu olakšamo, ali oporavak traje do 6 godina, tako nam je dečko rekao. Ima nade. Ima nade svakako. Kažete, kako ste se odlučili uopšte da se organizujete, eto, i zbog čega baš Arsen? Ima mnogo ljudi kojima je potrebna pomoć, mnogo dece, eto, Arsen je naš Kikinđanin ipak. Pa mnogo je teško izabrati. Mi smo juna radili za jedno dete od 2 godine iz Zrenjanina ovde u Kikindi. Čuli smo za Arsena pre neki mesec dana i bilo nam je mnogo žao iz Kikinda je dečko i eto, da završimo sezonu, da kažem, da mu pomognemo, da probamo. Zato smo se odlučili, zato što je iz Kikinde. Da, na humani način završavate sezonu. Ujedno, kako ste rekli, promovišete i bezbednu vožnju. Šta to zapravo podrazumeva? Pa to podrazumeva nenasilničku vožnju. Znači, kod nas nikada nećete vidjeti da neko, ne znam, driftuje, turira auto ili slično. Znači, mi dođemo na to druženje, parkiramo, gledamo izgleda, kao što vidite, i družimo se, znači, promovišemo. Zato smo i smislili taj poligon, to takmičenje, eto, na neki način bit će i promocija na skupu. Ko je sve pozvan da dođe ovde 31. Pa svi sugrađani, nadam se da će biti u što većem broju kako bi pomogli našem sugrađaninu. To nam je cilj neki, eto, iz Kikinde što više ljudi da dođe. Hvala mnogo, Srđane. Eto, čuli ste, 31. oktobra od 13 do 19 sati na bivšoj stočnoj pijaci u Kikindi prikupljaće se pomoć za 21-godišnjeg Arsena Tanackova. Arsenu možemo da pomognemo i slanjem SMS poruke 1112 na broj 3030 Fondacija Budi Human. Toliko za ovo jutro iz Kikinde i veliki pozdrav sa Severa Banata. Hvala, Lidija, na svim potrebnim informacijama i na apelu. Nadamo se da će se što više ljudi odazvati i biti humani i pomoći. I hvala tebi takođe na svim informacijama kada je Sever Banata u pitanju. Lidija Vučković ovoga jutra uživo iz Kikinde.